Kristijan Ibić i Adi Begić. Dva momka, skoro parnjaci, dolaze na scenu. Kreće prvi Kristijan Ibić iz Leskovca u timu Marije Šerifović. On ima 18 godina, Kristijan, i peva prvu pesmu Njen oproštaj, Ljuba Aličić. Pored mene je Kristijanov tata. Tako je. Dobrodošli. Hvala, bojte. Jeste se bojite? To vam pusti. Ne, ne. Delujete vi onako opuštenije malo i to. On je vežbao sa Marijom, baš sinar, da. Tako. Kristijan Ibić iz Leskovca, a sada Adi Begić iz Kaknja, iz Bosne i Hercegovine, ima 17 godina, u timu je Đorđe Davida, ovde su tata i mama, dobrodošli. Hvala. Stipo Gatibo, vatreni poljubac. Lela si se nisi nikada, džaba suze mani izbliza, onda opet kuneš se. Samo jedan prije mene bio je. Hey! Malo liči na, sa frizurom na jako. Milić. Lela si se nisi nikada, džaba suze mani izbliza. Onda opet kuneš se, samo jedan prije mene bio je. Moj ne meni to, pa će malevo. Moj ne meni to, sti pukati bo. Moj ne meni to, pa će malevo. Bogativo. Pazi, tačan je, tačan je, nema. Klela si se nisi nikad prije, duboko grlo slabo te odaje. Dragi tvoj da te zamoli, učini ono, ti si najbolji. Moj ne meni to, ma će male do. Moj ne meni to, sti pukati bo. Moj ne meni to, ma će male do. Moj ne meni to, sti pukati bo. Adi dobi glas od Viki Miković, idemo dalje, ponovo Kristijan Ibić nam dolazi iz Leskovca.
Kraljice srca moga, Šaban Šaulić, druga pesma. Umoran od noći, slobljen od života, na ovome odelu, na voli od kiše. Vidi Sašu! Javi se ljubavi, ja ne mogu više, otvori mi svoja vrata. Ja sam čovek koji kuca, verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice moga srca. Mladi momci malo gledaju u žiri, kapi imaju podršku, da li nešto komentarišu ili ne. Za sada samo jedan glas dodeljen. Ljubavi su mnoge kroz moj život prošle, ali ti si bila jedina i prava. Umoran sam ljubavi i meni se spava, otvori mi svoja vrata. Sam čovek koji kuca, verni sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice moga srca. Hvala Kristijane, ponovo Adi Begić iz Kaknja. Vraćamo se na pulsku scenu. Atomsko sklonište. Pakleni vozači. Pakleni vozači. Jeste vi rođeni kada je ovo bio hit? Nego šta si. A delo ti mi mlađe? Toga? 53. O, svaka čast. Ipak mlađe od mene, ali to je to. Prvi put viđeno u vašem su gradu pakleni vozači. Čelični živaca i premite karte, zauzmite mjesta tu na galeriji pravog zida smrti. Ovo je vrijeme paklenih vozača, ovo je vrijeme paklenih vozača. Dva vrata ročena idu smrti, da ne vjeruješ rođenim očima. Kuda oni jure, da li ih slava vuče, ili možda novac, titula neka. Ovo je vrijeme paklenih vozača, ovo je vrijeme paklenih vozača. Bruno Langer, Sređa Blažić, malo gitara fali. Profesor Delo je zadovoljan, misli mentor. Đorđe David. Umeđu vremenu Jelena dodala još jedan glas za Adija. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Da vidimo, tri... Stilski, potpuno dva različita momka sličnih godina. Ovo je mali, nema ništa. Koje žiri ocenjuje na ovaj način. Prednost ogromna, čak sa četiri osvojena glasa u ovom trenutku, ima Adi Begić iz Kaknja, koji je pevao na poziciji 2, to je Davidov takmičar. Dakle, odlaziš u Baraž. To je ono što možemo da zaključimo. Ali isto tako možemo i da zaključimo da Kristijan Ibić iz Leskovca, koji je Marijin takmičar, ima samo jedan osvojen glas koji mu je nedovoljan da ostane u takmičenju. Tako stvari stoje, a svakako će žiri obrazložiti i zbog čega je to tako. Dobro, pitanje za Jelenu. Šta znači Stipu Gatibo? Pusti ga bogati, je li tako? Molim? Pa šatrovački, da, je li tako? Da, da, da. Dobro, šta znači? Pusti ga bogati, ne?
Što? Nema da. Ga. Pusti bogati. Pusti bogati, da. Pusti bogati, da. Da. Cigan. Pa ja ga dodam mahinom. Pusti da, bogati. Da. Dobro, pitanje odmah za Đorđa. Zašto si mu dao Stipu Gati Bo? Imam utisak da si mu namerno dao ovu pesmu, da bi ga tako upoređivali sa Isakom tako. I da si tu teo nešto da uradiš po tom pitanju. 100%. Jasno, evo, kao ovde me reži ako mu nisi namerno dao tu pesmu da pokaže da je recimo bolje pevao od Isaka. Ne. Ja hoćemo ovom ne, da kažem nešto. Ne, ne može vam bolje. Ja ako mogu da kažem, ja mnogo volim ovu vrstu pjesama, tako da ja ovu pjesmu dogovaram sa Đorđem već od trećeg kruga, tako da samo smo čekali kad ćemo im pjevati, tako da stvarno nema, nema povezanosti sa... Tako, dobro. Zapo gra. Po meni bolje da bi bilo nešto drugo, da. Ali nema već. Bolje da nisi. Jer onaj ludak je to tako otpevo da to... Ne. To je tako, prijedno je pevanje, drugo je emocija. Izvolite, pa sve, naravno, i pevanje i emocija i sam... A sve to zajedno daje utisak. Pa ne, i harizma okay. I sve... Ne, sve da. Stoji. Mili, izvoli. Ja... Znam oba ova kandidata. E? Znaš oba kandidata? Da, otkud? Pa ti si fema, fas. Ali ti vera, ako prvo kandidata si zapamtio, ja ću sad se obesim u prvu trešnju. Od oba kandidata sam očekivao u sljedećem krugu 50% više. Dačno. A vi ste u prošlom bili oba mnogo bolji. I ja vam zato nisam dao glasove, jer to ne može da se nagradi. Ti nisi imao niti volumena, niti energije, niti ono... Ja se sjećam, Marija, baš smo se oduševljavali, pa sam nešto pričao za onog Faudela. Pa nešto mi ti imaš neverovatno u sebi, ovde ga nije bilo uopšte. Ti si išao skroz nazad. Ko ti? Kandidat broj 2. Uvijek tako govori, kandidat 1, kandidat 2. Kandidat broj 2. Ti imaš volumen, imaš izgled fantastičan. Ja sam očekivao svaki sljedeći krug, to će biti ludilo. Ti si... stao sa pozom i sve ti je vuklo nazad. Znaš, mora čovjek da bi uživao u tim pesmama kao što si odabrao dve fantastične rock pesme. Dobro. Mora da nalegneš. Dobro, ti Stipu Gati Bo, dobro. Jelena? Adi, pevanje. Ko TikTok? Izraz, tačnost, sve na mesto. Zato Stipu sam ti dala glas. Ne mogu da ti dam ni jednu zamerku. Izgled, styling, ali 17 godina, ljudi. Da. 17 godina. Opet. To je i poenta, to je palo dijete. E, upravo to. I sad poredim ovu pesmu sa Isakom. I dolazimo do onoga što sam ja uvek govorila. Ono ludilo, ona emocija, ona magija, to je muzika i to prodaje. Ti ćeš to dobiti vremenom. Ali za ono je bilo potrebno da se mnogo razočaraš, da mnogo želiš, da te mnogo sputavaju. Sve tebe da to tako. Mnogo, o Bože, da zbog. Mnogo gažem, udaraš u zatvorena vrata i onda da eksplodiraš 300% kad ti se da konačno šansa. To je bio Isak i zato je ono zvučalo onako. Ja sam ga osetila 300%. Ajde. Ono nema laži, nema prevare. A ti imaš 17 godina. Tvoje vreme dolazi. Bio si bez greške. A emocija, bol, muda, stavite bip, dolaze s godinama. Nema bipa tu. Pa, kako nema? Godinama su sve veća. Nema bipa. Pa godinama su sve veća. Čekaj, bre, Bosanac. Kad neko sa takvom emocijom kaže tu reč, tu nema bipa. To je osjećaj. To ide iz srca, to ide iz duše, to ide iz mozga. Iskra i hiba. To je omiljena izreka Jelenina. I tu ne sme da bude. Možda zato što je hiba. Ljudi, ta reč je toliko bitna u ovoj našoj profesiji, naravno. Da mora da se uvede kao nešto što nije psovka. Tako je. Nego što je nešto što je potrebno. Tako je. Da bi se slažem, ovim i ja ti odmah kažem, ali tu kažete, bipa neće ako biti. Ćemo do toga, ja onda imam najveća, da u stvari možda Marija. Mauda. Možda ipak Marija.
Da. Dobro. To je emocija. To je deklja. Ajde, kandidat broj jedan. Ajde. Kandidat broj jedan. Pa nemojte, nema potrebe. Pa gotovo je to. Kandidat broj jedan je ispao. To ću ja. Nemojte mnogo sad. Ljudi, ali ista priča. 17-18 godina. O, opet i o godinama, brate. Ima vremena za njega. Ima, ove večera si bio mnogo loš. Ajde, Bosanac, ne mogu da kažem da je bio mnogo loš. Jest. Na momente je imao fantastične. Samo je hodu otpevao dobro. Ali najteži deo je otpevao najbolje. Da. Mislim, meni je žao. A tvoje vreme dolazi, dečko. Nemoj uopšte da brineš. Gledaj, za mnoge koji će ispasti kao kruške iz ovog takmičenja, ti si mnogo bolji pevač. Nemoj da se demorališeš, što hoće. Znači, ispašće vrlo brzo. Nemoj da se demorališeš, ali najteže delove si najbolje otpeva. Samo da znaš. Dobro, Boske. Jelena, imaš još nešto o sebi reći, majke ti? Ja sam mislio ti će zaplakat kad si krenula o njemu, pa ja najteže, pa nije sputavaju te, pa mi ne daju. Pa rekao, sad ćeš počet plakat, sve si o sebi rekla. Pa mogu još malo, ako želim. Ajde, ajde, nastavi, evo, Popović obožava da ćeš. Ajde, Bosana, zbre, šta sa tu? Slušaj, lijepi moj dečko, vidi. Koji? Ruka, ne, broj dva, broj dva. Vidi, sve si ti to lijepo opjevao. Međutim, ova priča koju ja pričam, a ne Jelena, Jelena priča naopako. Ja sam govorio da djeca ne trebaju, pogotovo što nisu 18 godina bar napunili, dobili ličnu kartu, treba da sačekaju, da sazriju i u glavi. Ja sam bio u vašim godinama. I mene sa 17 godina isto kao da sam letio. Ja ne znam gdje sam bio, gdje sam pošao, gdje sam došao. Prema tome je ta priča. Jer ovdje kad se pojavi momak od 26 godina, on ako ništa drugo ili 36 godina zna gdje je. Pamti će lakše. Prema tome, fali ti. To Đorđu govorim. Đorđe, kako ga možeš... Jako te slušam. Kako možeš da mu staviš prvu pjesmu gdje nema ritmike uopšte? Gdje nemaš povuci, zategni. To je ono rok, ja sam tako shvatio. Ravno je. Tačno jeste. Možda tačnije nego drugi koji su pjevali istu pjesmu. Intonativno. Ali ništa preko toga. Ta ra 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 ta. Gotovo. Prema tome, nešto sam ti bio rekao prošli put, čini mi se, u pauzi. Probaj malo se baviti tim. Zaljubi se malo. Ne. U redu, hvala. Što se tiče prvog kandidata, sine, nije valjalo ništa. Šta se desilo, ne znam. Nije ni bitno. Sad, sretan put dole u Leskovac. Marija? Pardon, ja sam upaljena, ja sam. Što se tiče Kristijana, žao mi je što je ispao. Međutim, kada budeš slušao snimak, vidjet ćeš da je ovo tvoj najlošiji krug. Peti je, trebao je da bude bolji nego ikada. Da li program... Na šta mislim ja da je problem kod Kristijana? To što pevaš, ti dobro pevaš i znaš da pevaš. Međutim, ti misliš da je suština samo u pukom pevanju. Ako je samo pevanje, onda to pevanje mora da bude maestralno. Razumeš? Da bi ti se progledalo kroz prste za bilo koji drugi segment kada se nalaziš na sceni. E, a ti misliš da je fora samo u pukom pevanju, a ti nisi još savršen pevač da bi gurao taj fazon. Tako da, sasvim sigurno da ne treba da odustaješ i moraš da poradiš malo na svom takmičarskom duhu. Tako to kod tebe nedostaje. Bravo. Ja ti želim svu sreću. Dobro. George? Kandidat broj jedan. Sve ti je rečeno, ne bih da ponavljam. Tako je. Kandidat broj dva. Tako je. Ja samo hoću da kažem da sam ti ispunio želju. I ti si pevao Stipu Gatibo. Ja opet pa mislim da je pravi trenutak, evo zbog čega. Ne. Dobro, ja kažem, evo daću obrazloženje zbog čega. Posle onakve emocije i posle onakvog energetskog šoka kojeg smo svi doživjeli u žiriju, to ne može da se ponovi. To ne može da se ponovi. I treći put, to ne može da se ponovi. Sad, kako god me ko bude shvatio. Međutim, intonativno si otpevao bolje. Intonativno. Što je za mene bilo sasvim dovoljno da budem u ovom trenutku ponosan i da ti kažem hvala. Što se tiče druge pesme, u principu to je pesma koja inače vuče unazad. Serđe u originalu je inače to pevao unazad. Opća opasnost, pevač na svoj način, to je uvek pevao unapred. Ja sam te bazirao da pevaš unazad, onako kako je to pokojni Serđe pevao.
Smatram da si redak i smatram da bez obzira na sve klinci, ako imaju 17 i 18 godina, ako smo rešili da idu u takmičenje, morate, na žalost ili na sreću, da budete tretirani, ja bih rekao na sreću, kao i ovi koji su stariji od vas. Imaš dobru pesmu u baražu, zvizni, probudi se, poludi, maši tom grivom još više nego što si radio i to je to. U redu, hvala vam. Korisni savjeti u svakom slučaju. Dakle, Adija, slušamo ponovo u baražu, a došao je moment kada smo nekome morali da kažemo hvala što si učestvovao. U ovom slučaju to je Kristijan Ibić. Hvala. I mi se sada pripremamo za naredne 4 kompozicije, odnosno za naredna 2 takmičara, da vidimo o kome se radi.